L'aile ou la cuisse. Le Lula Quiz. Krilo ili batak, film iz 1976. reditelja Claude'a Zidija. Ekscentričan kritičar hrane pred penzijom se sprema da izda još jednu godišnje objavljivanu knjigu o tome koji je restoran u Parizu dobar, a koji nije. Alors, pour l'inspiration, musique. Neki pokušavaju da mu se ulizuju, neki pokušavaju da mu podmetnu nogu, neki pokušavaju da ga kazne za to što im je nekada davno oduzeo neke zvezdice od restorana, a njegov siroti sin pokušava da se izvuče ispod njegovog tutorstva i da se bavi svojim hobijem, a ne ovim što mu otac radi. Priča je veoma jednostavna, a s druge strane veoma originalna. Ja stvarno ne znam mnogo filmova koji se bave uzbudljivim životom kritičara hrane. Mislim da bi ovakav pogled na svet i danas mogao da bude itekako koristan. Iskopati one neke profesije koje su s jedne strane egzotične, a s druge strane sigurno se mogu naći i negde u našoj okolini. I prikazati njih. Jer na taj način i naš život postaje uzbudljivijim, jer i mi živimo u tom istom kontekstu i možda možemo i mi našu profesiju da učinimo toliko uzbudljivom koliko je profesija naše komšije. U poslednje vreme se u filmovima previše pažnje posvećuje policajcima, lekarima i tinejdžerima. I mafijašima. Ne kažem da ove profesije nisu dovoljno bitne da im se posvećuje pažnja, ali nisu jedine profesije koje se mogu pronaći i koje zaslužuju pažnju. Filmovi bi trebalo da su odraz naše svakodnevice ili onoga čemu teži naša svakodnevica, a samim tim u njima treba da budu zastupljeni svi elementi našeg društva. Osim fenomenalne priče i muzike koja se uvlači pod kožu, glavna atrakcija ovog filma je glavni glumac, Louis de Funès. J'aimerais passer ma commande, s'il vous plaît. Pored njega, glumac koji tumači njegovog sina isto uspeva da ne bude zasenjen, Gérard Dušman. Ali i dalje, Louis de Funès je jedan od najboljih komičnih glumaca ikada. Često u razgovorima sa glumcima govore o tome kakvu energiju donosi jedan glumac na snimanje ili u svet filma. Ja ponekad tu energiju jednostavno ne vidim. Ali ovaj glumac je poput kokice zarobljene u dan mrmota. Večito je spreman da eksplodira i onda da ponovi i da ponovi i da ponovi. Naleteo sam na jedan komentar na internetu da je on ono što je Jim Carrey za američku kulturu. Ja se sa time ne bih složio, zato što mislim da je njegova pojava mnogo kompleksnija od toga. Jim Carrey je odličan, ja njega mnogo volim, ali s druge strane, on na prvi pogled izgleda kao neko od koga se može očekivati nešto neobično. Ovaj ćelavi čikica izgleda kao civil, a s druge strane krije toliku energiju u sebi i utoliko je markantnije kada odjednom samo pukne. On nije prelepi američki glumac koji svojim izgledom pleni. On pleni svojom energijom i tom energijom prikuje sve poglede za sebe. On je tip male, glasne, harizmatične osobe. Mislim da bi neizostavno više pažnje trebalo da se posveti njegovim filmovima i s druge strane i u današnje vreme da tražimo glumce poput njega, a ne samo one prelepe. Iako su i oni prelepi bitni. Naravno, u ovom filmu se mogu zabosti poput magarećeg repa neke kritike, ali mislim da bi se one preodnosile na političku korektnost 21. veka. I možda film malo previše naginje u pravcu tradicije nasuprot savremenog i masovno proizvedenog, ali s druge strane mislim da velike korporacije baš i nisu toliko slabašne u današnje vreme i da postoji prostor za njihovo kritikovanje. I da, ovo je film o hrani. Tako da, gledajte ga i prijatno vam bilo.